Che questo tipetto arri... Maria. Maria, da. Super, upisujemo Petra sljedeće godine u prvi razred. Biće zanimljivo kad ga budu pitali šta mu tata radi. Ili, ne daj Bože, pismeni test. Tata je jedan fini gospodin u invalidskoj penziji. Da, problem s tom penzijom je što je nećeš primati do veka. Koliko ti je ostalo u šteku? 5, možda 10.000. Miloš, ti nisi bio samo porno zvezda. Ti si bio umetnik. A nema glumice koja je radila s tobom, a da nije htjela da se uda za tebe. Još uvek si umetnik, budal. Samo imaš blokadu. A ja sam... tvoj anđeo čuvar. Slušaj me pažljivo. Sprema se nešto veliko. Umetnička pornografija na najvišem nivou i to ovde kod nas. U Srbiji? Samo se radi u Srbiji za strano tržište. Užasno profesionalno, fenomenalno plaćeno. I ako budeš pristao, zbrinućeš svoju sirotu porodicu do kraja Petrovog života. Čovjek se zove Vukmir. Javit će ti se za par dana. Budi fin prema njemu. A, evo nešto da obraduješ podmladu. A gde mu je futrolica za kitu? Nisi mi rekao da vodiš svog brata Pandura na sastanke. Pa nije me on doveo. Ja sam sam došao. Ja sam znao da ćete vi ovde da sedite i nikako nisam mogao da odolim. Da te ne vidim. Znaš koliko ja cenim tvoj rad. Dobro si očuvana. A kom plastičaru to da zahvalimo? Znaš da sam rano počela. Meni još uvek ne treba. Svakome treba. Njima ne treba. Ostavljam vas, pederi. Miloše, čuo si šta sam ti rekla.